Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci. Vi gledate još jedan intervju izdanju Balkan Info produkcije. Ja sam Ivana Antonijević, a naš današnji gost je kaskader Slaviša Ivanović. Slaviša, dobro nam došao u Balkan Info. Bolje vas našao. Slaviša je kaskader, predsjednik Srpske kaskaderske asocijacije i kaskader akademik. To ćeš da nam pojasniš šta znači. Jedan od trenutno najboljih i najtraženijih kaskadera na našim područjima, a boga mi i celog Balkana, ako ne i šire. Ispravi me ako grešim. Čovjek koji je odabrao opasnost kao profesiju, a kaskadu kao život. Sve scene, dragi gledaoci, koje gledate u domaćim filmovima, kao i u stranim produkcijama, kada vidite da glavni akter gori, ulazi u plamen, skače sa zgrade, pobeđuju u tuči raznim borilačkim veštinama, zapravo to je čovjek koji sedi preko puta mene, zaslužen za to, kao i njegov kaskaderski tim. Da li sam lepo objasnila? Pa ja se zadnjih par godina više moj tim, ja kreiram samu kaskadu i, da kažem, uslovno režiram akcijone scene, osmišljavam i do tančina razvijam od bezbednosti do samog izvršenja i ko će i kako će da uradi, ali evo, zadnjih opet 2-3 godine malo se javi ta žal za prošlošću, pa se i ja kostimiram, tako da ne predstavlja problem, jer u tim pripremama i problema svega toga, iako neko drugi u samoj sceni izvodi, naravno da to prođe sve kroz mene i moje ruke, da kažemo, i probu i trening sa mnom. Pre nego što krenemo od samog početka, vola bi da te pitam šta je zapravo kaskada, kakav je to pojam? Jer obično ljudi kažu, a kaskader, poistovećuju se nekim poslom koji je standardan samo za, kao kažem, ljude koji posjeduju neke ekstremne veštine ili nazovu koji nisu ludaci, baš da. Ili kao ja upoznao sam kaskadera, ludak, kao skače sa visine, mislim, kako je to profesija? Ajde da pojasnimo gledalcima, ono što se zadnjih profesija 10 godina dešava i duže, da smo totalno u Srbiji ušli jednu veliku profesionalizaciju. Daleko od toga, jedan od prvih kaskadera koji ne mogu da se nazovu kaskaderom, jer se on nije nazivao kaskaderom, je Aleksić, čuveni akrobata koji se držao zubima za krilo aviona iznad Beograda i leteo. Kaskad je pojam koji dolazi iz Francuske, ali Francuzi nisu prvi kaskaderi. Prvi kaskaderi su, da kažem, Skandinavci, koji su 30. godina izvodili opasne scene toliko da su, recimo, anatomiju čoveka znali do tančina, da su se upucavali pravim oružjem, gde će manje efekat da im ostavi to ranjavanje ili tako dalje. Onda je, naravno, Hollywood je preuzeo, sve je krenulo sa ekspanzijom Hollywooda, ali daleko od toga da i danas znam da je Hollywood epicentar sve kaskade. Imate francusku školu, imate jednu odličnu englesku školu i englesku industriju kaskadersku na čelu sa British Stunt Registrom, gde oni dugi niz godina, zadnjih 50 godina. Ali je jako bitno reći da je prvo jugoslovensko kaskadersko društvo nastalo 2 godine posle hollywoodskog, tako da smo mi u samoj sferi kaskade kod nas, i ne znajući, kažem opet, od akrobate Aleksića pa do pokojnog Zvonceta, Milomira Radovića, Pigi, Jaslava Ljuboplašića, Zvonceta, Mikija Životića, onda imate predstavnike iz Hrvatske, Iva Krištofa i te stare plejade kaskadera, Bate Kamenog, čuvenog, naravno, gde su bukvalno učili na sebi od onoga što nam je došlo iz inostranstva. Prvi veliki film je bio Dugi brodovi, to je bila ogromna koprodukcija. I cijela naša kaskaderska škola se zasniva na radu sa i zajedno sa koprodukcijama, to je sa stranim produkcijama koje su snimane ovde. Gledaoci treba da znaju da je najveće tržište snimljenih westerna i špageti westerna bilo u bivšoj Jugoslaviji, okolina Dubrovnika, Trebinja i Paklenica u Hrvatskoj. Preko 80% ikada snimljenih westerna u najvećoj ekspanziji. Tako da su naši kaskaderi imali od koga da uče i da rade sa velikim imenima,
eto, najpoznatiji u mlađim placima je Jackie Chan, imate tog čuvenog Teli Savalasa, imate recimo film Marco Polo, posle tih dugih brodova gde su kaskaderi putovali i učili na sebi. Zvonce, recimo, kaže, ja se s tim ne dičim što sam polomio svaku kost na sebi, jer nije imao nekog ko će ga posaditi, pa on prvo pričati mesec dana, pa onda polako probavati, sve morao na sebi. I njegove kolege sa njim, srednja i rađe kaskadera na čelu sa pokojnim Željkom Božićem, je krenula, da kažem, u tu višu profesionalizaciju. Tad je ovde kod nas bio rat, 90. godine i sve ono, ali eto nekako i pre dolaska ere interneta, kada je sad lako, odete na YouTube i pokupite bilo kakav tutorial za primanje šamara do bilo čega. Tako da je tada to bilo jako teško, učili su sve na sebi, usavršavali se, opet kažem ti 5-6 godina rata ovde dok se dešavalo, imali smo taj zastoj, ali recimo prvo svetsko prvenstvo 2001. godine, prvi bio festival Prometeus u Moskvi, gde je to baš, to je jedna anegdota koju baš svuda spominjem, izlazimo iz aviona na aerodromu Šeremetjevo, imamo rančeve, imamo štitnike za kolena, laktove, jedna od prvih modela plastičnih kornjača, dajnezi, štitnih za leđa, koji opet ispod kostima se vidi, ne može se nosi uvek, ali eto, mi smo poneli i zapadne mi, dok sam čekao onaj autobus što vozi sa piste, vidim kao ide vozić, njemu piše Stunt Group Zero. Nisam to nešto ukalkulisao, posle kad smo došli na Krilatskoj olimpijski centar, da se održavalo sve to, dolaze ljudi u kombinezonima Stunt Group Zero, to su Englezi iz Londona, oni su završili svi British Stunt Registar škole, tamo su punopravni članovi, pa se njih 7-8 udružuje u Stunt British Registar, to je kao katalog, gde imate recimo 15-20 stunt koordinatora i sada ja ako nisam član toga, ne mogu niko da koristim iz tog kataloga. Tako da koordinatori vuku članove iz tog njihovog nacionalnog kataloga. I onda mi, ja vidim taj njihov znak i ja kažem, ček, gde vam je oprema? Pa kao jedno tome, to su jedno, pa da ne slažem, ali jedno 20 velikih kofera gde je pisalo Stunt Equipment i ti pogledaš, otvoriš unutra i padneš u nesvest. Šta je ovo? Pa da li je ovo moguće? Mi se dičimo, nabavili smo neke štitnike, imali smo ne za odbojku. I onda tek tada vidite na tako nekim takmičenjima koliki je progres. E sada, gde smo se mi izdvajali od svih u tom neimanju opreme i neimanju tog savršenstva zaštitnog, mi smo dobili našu tehniku izvođenja do savršenstva. Recimo, pokojni Željko Božić, ja smo padali zajedno niz tribine, mi smo imali jedan štitnik na sebi. I kad smo do toj nekih 70 metara tribina, i kako smo se istumbali jedan preko drugoga, ustajemo, naravno, malo se ugruvašali, prilaze nam sada njihovi, gledaju, pa kao dalje moguće, pa šta je to, pa gde su vam štitnici? I sad je glupo reći, nemam. No, ko ne, nije potrebno, jer smo... I onda sam tada još sa pokojnim zvonstvom koji nas je vodio, rekao, ovo mora se promeni, jer prosto ovako ne ide. Sa erom opet interneta, možete da poručite, možete da saznate, mi smo 2008. godine članovi, pogotovo ja, članovi svih relevantnih međunarodnih kaskaderskih institucija od Taurusa u Los Angelesu, koji je još i dalje nezvanični dodeljivač kaskaderskog Oscara, ali ovaj sada kada budu oko dodeljivali Oscar, izgledat će kao taj Taurus BIK. Tako da u konstantnom smo nekom, da kažem, pa ne, u konstantnoj komunikaciji smo sa Englezima, sa delom u Francuskoj, recimo je podeljeno, imate neke tamo 3-4 škole, pojavila se ta neka nova, kažu za sebe da su najveći, ostali koordinatori ih ne priznaju, jer škola mora trajati 3 godine da biste vi naučili, da bi totalno neko mogao da izađe pred kameru da radi. E sada, bilo što drugo što vi napravite, pa ajde treniramo, mi smo klub, napravit ćemo to. To je jako neozbiljno, ne obavezujete nikoga i nemate nikakav plan i program. To sve lako ćemo, ja znam, mora postoji u knjigama na papiru što postoji. Pokojni Zvonce i Željko su još davne 2002. godine izbacili jedno štivo, nije nikad štampano kao knjiga, korak
korak do smrti, gde prednjači jedna čuvena Zvoncetova izreka, kaže, kada si dva koraka od smrti, ti zakorači tri. I sada svi kao, o, su ludi. Ne, preskoči bre smrt. To je taj treći korak. To je taj treći korak, ne da srljaš u smrt. Znači imaš dva, zaletiš se dva, hop, taj treći, preskoči smrt. I onda kaže jednu drugu koja opet se nadvezuje, kaže, film je zaslužio sve da daš od sebe, ali ni mali nokat da povrediš. Jer prosto to navlači sve neke druge za budućnost loše stvari, gde stvarno ti ne smeš da, pre se kažem kaskaderi diče, slomio sam ruku, pet kopči, ne znam, 17 rebara, druže, ti si budala. E, zato se vraća na početak, zato je ono, kaže, ma to, a kaskaderi su ludaci, oni su mnogo. Šta bih vam rekao kada u našoj ekipi uskatimo 33 čoveka, imate 30 fakultetski obrazovanih. U tih 70% su nedifovci. Ljudi iz različitih života. Tako je. Neki, kada se zaposle na, recimo, neko nameštenje i dalje su tu dolazili na treninge, zanimaju se. I kada se desi da ima slobodno 2-3 dana i potrebe se na snimanju pogodi, on je naravno uvek spreman, jer ne može ako izostaneš 3 nedelje sa treninga. Ti nisi spreman da izađeš na set, na snimanje. I to je ono čega se mi u Srpskoj kaskaderskoj asocijaciji pridržavamo. Članovi Srpske kaskaderske asocijacije su SKA tim, znači sam čelu ja, i KGB tim, čim je čelu Bata Fistrić, Batica, čuveni. Tako da, sve ostalo mimo toga što se dešavaju pokušaju, opet mi nismo razvijali neki monopol. Prosto, završiti druže školu i u Bugarskoj i u Rumuniji, donesi papir, mi to priznajemo. I mora se samo držiš to health and safety-a i stand safety-a, da samo ne napraviš, jer u čemu je problem? Kaže, ma kao, koga šiša, nek polomi glavu. Ne, ako produkcija sad radi prvi put s njim, nekoga je doveo, onda će baš da kažu, ovi strani su budale, dižu se u vazduh, ono, strljaju, baš ih briga. Stranci na spomen safety-a, dižu im se obrve, tako da, opet kažem, od 2001. kad smo goreli u azbestnim modelima, koja su ispostala su međuvremenu jako štetna, do sadašnjih Kevlara, Nomexa i svega ostalog, je jako dug period. Svi u Evropi su to imali već 2000. godine. Mi smo, čovjek može čak i ranije, mi smo u azbestom se zadnji put pali 2003. Znate, imate odelo koje je teško, 50 kilo, u kome se znojiš i sve ostalo, i lakše i nastradaš. A opet kad koristiš sve najsavršenije, sada su na nivou da bukvalno nedeljno izađe fabrika koja proizvodi opremu, kaže, da li želite da učestvujete u testiranju naše opreme? Naravno da želimo. Onda nama pošalju uzorke, mi treniramo, onda ga dajemo za pažanje. To valja, to ne valja, to je loše, to nije loše. Tako da je bio trnoviti dugačak put. Predstoji pred nama borba da nam samo neko ne pokvari svojom glupošću ili upravo sa onim želim da bude mangup. E, ja smem, on ne sme. Tako da, viteški je nadmetati se u kaskaderstvu, raditi što bezbednije, što ekstremnije stvari. Slaviša, kaži mi, šta znači kaskader akademik? Da li je to ta nagrada koju ste vi osvojili ili ti od Međunarodne kaskaderske organizacije? I posebnu titulu si dobio kao što ima Jackie Chan, kao što ima Steven Seagal. Schwarzenegger. Pa evo ovako, da bih uopšte... Koliko ti znači to priznanje? Šta ti to donosi? Da bih uopšte publiku uputio sada u rangiranje kaskadera. Posle 3 godine školanja, koje je u Srbiji, opet napominjem, besplatno. Naši državljani Republike Srpske i Crne Gore imaju totalno besplatno osposobljavanje, ali moraju da ispune, svi kandidati moraju da ispune par pravila koje, opet, kažem, nisam ja izmislio, neka je pokojni Slavoljub Plavšić Zvonce, posle i Željko, dodavao, i međunarodna pravila. To je, recimo, da kandidati ne smiju da budu mlađi od 14, ne smiju da budu stariji od 23 godine. U slučaju Republike Srbije, po zakonu, roditelj treba uz saglasnost kod notara, kada je lice maloletno, i on kreće da vežba kao maloletnik
recimo te borlačke veštine, ti si eto na akademiji, reakcija, akcija i tako dalje. Mora da bude majstor bar jedne borilačke veštine ili osvajač bilo kog zlatnog odličja na državnom takmičenju. Znači može plesač. Može sportista. Tako je. Šta nama znače ti crni pojasevi i ta odličja? Recimo u kickboksu ne postoji pojas, ali osvojio državno prvenstvo. Pa kao je junior? Skoku s trampoline samo je bitno jer nama skraćuje vreme obuke. Svuda u svetu oni dođu kao kandidati i svaki od tih da kažem, fijok, moraju da popune sa par diploma. Pa da li je to ronjenje, da li je alpinistika, borilačke veštine. E, mi smo to prosto čovek koji je disciplinovan toliko da želi da osvoji državno prvenstvo. Znači da on želi da napreduje u tom svom sportu i u bilo čemu drugom. A recimo, koje ti veštine imaš? Ti imaš ja sam iz Aikidoa, tako je, tradicionalnog Aikidoa. Jedan sam od starešina Svebora srpske veštine borenja. Ovaj, nije baš popularisano, ali eto, to je onako viteštvo da se, da kažem, istorije i da se tradicije obnove i kroz ta učenja neka i mačvanja po svim segmentima srednjovekovne Srbije i kao ovamo, ovaj, se nadgradilo za recimo istorijska borenja. Ovaj, ti imaš školje, ovaj. Tako je, tako je. Ovaj, tako da recimo imamo u ekipi osobu koja je tango plesač. Pa kao šta će sad ona ili on u kaskadi? Pa upravo igrači folklora i plesači imaju bolju koordinaciju pokreta nego 80% ljudi. To moram da priznam, to sam gledala baš ovaj folklor grupu. Šta rade ti momci? Kako na jednoj ruci rade? Ma zbog... ne, samo to nego, kako je to, koliko je to sinhronizovano, da. Koliko oni upravo jedni od drugima vode računa. To je jedno od kaskaderskih pravila. Ako ja ne trebam da računa o sebi, jer imam svoje znanje koje mi daje mogućnosti da ja sam sebi. Ja trebam da računa o svojim kolegama koji su oko mene. Pa ako svaki kolega vodi računa o meni, o Žiki, Miki i u krug, mi smo totalno bezbedni. Ako sam ja samoživ, gledam samo sebe, pa baš me briga ako padne, da li moja kostim čizma otpadne i pogodi kaskadera koji već leži mrtav u glavu. Čaba što je on lepo kao scenski poginuo i pao kada ga ubijem ja cokulom u glavu ili padne puška preko njega ili tako da. Znači, to je sve ono, to se sve vežbom, ali vežbom koja ide on stepenik za stepenikom, pa dođete na vrh, onda opet padnete, pa onda sledeći segment pešački padova idete, pa dođete tu do vrha, pa opet idete visinsku kaskadu i tako da je kaskada u stvari konstantno učenje koje u svakom zanatu, kaskada je zanat ili nauci, vi konstantno imate, dođete do vrhunca i mislite, e sad sam naučio. Tako da opet da se vratim na početak. Kaskader posle 3 godine prođe sve naše castinge kod, naravno vodimo kandidate, psiholog, pedagog, psihijatar, prosto ne treba mi potencijalni samoubica, što je jako realno. To se odmah oceni na početku. Ma da li to je neko... kada dođe na razgovor, pošaljem ga relevantnu ordinaciju. A bilo slučajeva recimo da su prijavljivali ljudi koji su nešto poto hteli, a vidi se da nisu u redu. Evo, za godišnje primimo između 200 i 400 prijava, primimo... Maksimum smo primili 3 kandidata jedne godine, primimo jednog ili nijednog. Ne zato što mi opet kažem, želimo da držimo monopol, nego prosto taj čovjek koji dođe mora, znači mi ga recimo prođe sad sve testove i ima nekih 4 meseca timskog rada. Vidimo kakav je timski igrač, jer ne vredi kaskadera ako imamo jednu zvezdu koji pravi sedmostruki salto šta god i baš ga briga za kolege oko njega. Šta nam to vredi? I to gledate na... Pa naravno, od toga zavisi uspešnost izvođenja kaskade. Ako sada ti padaš sa 20 metara, četvorica tvoja kolega ti spremaju ili kartonske kutije, ili airbagove. Znači, džaba ako ti super skočiš, ako oni nisu dole podesili sve što treba. I sad zamisli, ti ih ponižavaš na gimnastici, akrobacija si vrhunski i treba da skačeš dole, onda, čekaj, stani. Ja sam ih tu ponižavao ili sam bio loš prema njima... Možda će da mi se sad nekako osvete, a skačeš sa 20 metara. Iako neće, ti imaš predrasud u glavi, javlja se strah i tu sve ide ka samopovređivanju.
sad ćemo baš o tome, o tim mislima koje prolaze kroz glavu kad se izvodi opasna kaskada. Znači, izvini, posle 3 godine idemo, kaže, učenik iz žargona nazvan Stunt Padovan student, omaž zvezdanim stazama Young Padovan Jedi student. Znači imamo Padovana, onda imamo asistenta kaskadera koji ide posle 2 godine, on kreće već da ide na set, da nosi torbe kaskaderu, da uči, da vidi i bukvalno vodi računa o kaskaderu, jer to posle treba njemu. Kao kada odete na ronački kurs, pa prvih 10 zarona vam instruktor daje sve ono, posto ga vi naučite, pa koristite vi, pa onda ispravite kolegu do sebe ili na jahanju, nisi dobro podesio sedlo ili tako dalje. Tako da posle toga ide asistent kaskadera, bazični kaskader. Posle bazičnog kaskadera je kaskader specijalista, znači do 3 specijalnosti, onda ide univerzalni kaskader, je sve prethodno plus preko 3 specijalnosti, onda ide kaskader alatničar, to jest, da kažem, utility stunt, to je taj koji sprema svojim kolegama, kada on gori, on ga oblači, sprema, kada skače sa velike visine, on sprema, u stvari vrši pripremu tehničku za izvođenje kaskade, i to je jedan obično, kaže, alatničar, to je neki majstor. Ne, on koristi kaskaderske alate, mi smo ga preveli prosto tako. I jedan od najkorisnijih ljudi na setu, kada nije u kostimu. Onda posle njega imate profesionalni kaskader, to je čovjek koji samo živi i radi i privređuje od kaskaderstva i napređuje se ka dalje. Imate asistent stunt koordinator, stunt master i stunt akademik. Stunt master može da proizvede, iako je vrhunski stunt koordinator, već može da proizvede maksimum univerzalnog kaskadera, da ga obuči i nauči. Daje mu se prilika da ako stekne uslove da otvori svoju školu, akademik može da proizvede stunt koordinator. Tako da je to jedna sistematizacija koja postoji neko, opet kažem, nismo to mi izmislili. To je po svjetskim standardima, jer kažem opet, mnogo toga se snima u zadnjih pogotovo 10 godina, kako je država donela subvencije za snimanje stranih projekata i postali smo, kažem, pogotovo za vreme COVID-a, gde su svi bili u celoj Evropi zatvoreni u okruženju, mi smo mogli da snimamo poštujući, naravno, pravila, maske, vakcine, sve što je trebalo da bi se proizveo jedan projekat. E sad, posle ćemo nastaviti ovu priču u sadašnjosti, da se vratimo mi u prošlost, pre 20 i kusur godina, kada si ti počinio sve prve kaskaderske... 94. Da, ali pre toga, gde si ti odrastao, Slaviša, i kako je bilo tvoje detinjstvo? Odrastao sam i rođen sam u Tuzli, severoistoku Bosne i Hercegovine. Do 92. godine počela su ratna dešavanja. Život u Tuzli pre rata je bio super i ništa me nije navodilo ka tome da ću... Nisam znao šta je kaskader, iskreno. Nisam imao pojma. Šta si htio da budeš kako rata? Pa, pilot ili oficir, pošto je cela porodica bila nekako vojnički nastrojena. Ja sam od malih nogu voleo, da kažem, vojsku. Kao vojsku. Ne znam, svi su se igrali s nekim autićima. Ja sam jurio neke tenkiće, aviončiće, crto avione i tako dalje. Dolaskom počinjem nesretnog rata i ratnih dešavanja. Kratko vreme sam živeo u Zvorniku. Dolazimo u Beograd. Osnovna škola Otom Župančić, sadašnja DSNK Maksimović, 7. i 8. razred. Totalno nova sredina, totalno drugačiji ambijent. Prosto iz jednog grada koji je tada imao oko 100.000 stanovnika, dolazite u Velegrad, gde je sve drugačije. To baš 93. kada kreće ludilo. Inflacija. Pa, u društvu. Više to nekako u društvu. Te famozne 90. Pa, jest. I šta znam, meni je, tada sam se bavio sportom, vežbao sam karate, volao sam mnogo da trčim, tada sam u 7. i 8. trčao taj polumaraton sa 13. Inače, ja sam krenuo pre na godinu, pa sam uvijek bio mlađi od mojih vršnjaka. Za godinu dana upisujem srednju školu, odlazim u internat Petar Drapšin, u Kralja Petra, istoimenu školu malo niže. Završavam, opet sve me to vuklo ka vojsci, nisam mogao, jel, ni o gimnaziju, vojnju, ni akademiju, jer imao sam izbjeličnu legitimaciju, nisam imao državljanstvo, nisam saznao kako to funkcioniše. Familija rastezana svuda. Inače, moji su pre rata bili razvedeni, ja sam živeo sa majkom.
Tako da sve to negde vuče, daleko reći trauma, ali vuče da se boriš. I onda ne imajući, da kažem, priliku da uđem u vojne strukture, škola koja je, pa da kažem, civilna, ali obuka aviomehaničar, letač ili elektronac, kako god. I školujem se i u mome Stanoloviću provodim u remontnom zavodu 4 godine praktične nastave, prakse, ali 94. godine, sasvim slučajno, malo posle, da kažem, polugodišta, Aikido seminar, dolaze da nam drže preko humanitarne organizacije deca iz ratno zahvaćenih područja, mogu se da treniraju besplatno. I šta se tu dešava? Upoznajem pokojnog Željka Božića, majstora Aikido. U Aikido svetu bio je poznat kao Gumeni, jer je savršeno radio sve to što je trebalo. Posle par treninga kod njega, pokojni Slavoljub Plavšić zvonce me uočava na treningu i pita ga onako, e, ko ti ovaj mali? I tako je sve krenulo od tog ko ti je taj mali. A gde su vežbali? Gde su bile? Na Bežanijskoj kosi, u generala Mihajla Nedeljković, to su one kuće Carringtonke u jednom suterenu koji je bio, šta znam, nekih 200 kvadrata. I tu je krenuo moj, pa ajde, glupo je reći, ali kao da si, kao kada okusiš nešto i navučeš se na to, tako da je prosto ti je davalo neki elan. I naravno išao sam i sa Aikidom. Aikido nisam prekidao jer bio je uslov crni pojas. Tako da sam ja dobio kaskadu na kašičicu. Nego kad je trebala se dublira neka žena ili neko mlađi, pošto sam jako mladolik bio, upadao sam ja. Tako da paralelno uz školovanje... Ali si učio, izvini, od njih nešto od zvonceta si učio? Sve što znamo o kaskadi, što je primenjivo i danas dan, ista je to škola, Željko je učio od zvonceta, sve što je danas dan primenjivo, to je da mi imamo taj stil, opet ćemo iskočiti iz ove priče, kaskadarski stil je naš mešavina, ajde da kažem, holivudsko-engleskog uz neki naš začin, to je da radimo jako realnu kaskadu, da idemo što bliže s udarcima licu, opet da se ne povredimo, naravno. Tako da, krenuvši u tu avanturu sa njima, bilo je to jako onako vojnički. Znaš, nije moglo tu da se vrda, zakasniš na trening, to je bilo onako ludački. Onda meni je bio recimo izlaz radnim danima do 10 u internatu, a vikendom do 11. I sad uvek se zavisi da kaskadarski trening bude do 1, pola 2, pa sam nosio onda neke opravdanja, potvrde, pa... To je nekako sve išlo svojim tokom. Jugoslavija gubi ime, postaje SCG. Gubi se ime Jugoslovenskog udruženja kaskadera, koje je postojalo. Tako da tada kreću turbulencije, tada se ekipa nekako raspada, da kažem. Neki su ostali sa zvonstvom, Željko je hteo progresivnije, da kažem, naprednije. Šta znam, ja sam više težio ka lično tradiciji uz korišćenje nove opreme, tradicionalnom učenju. Dok svi sadašnji kaskaderi u svetu rade, mnogo se koristi oprema, a lični skillovi umeće ostaje tu, ali ajde da se ne... Vidi, u svetu postoje daredevili, to su kaskaderi bez ograničenja. I oni bukvalno godišnje ginu... Mesečno mi jedan ili dvojica pojene. Ima ih svuda na svetu, daredevils. Tako da, znaš kako, što lepa je stvar, pokojni zvonce umro sa 70 nešto godina, zadnji film je snimao Hitna pomoć, gde smo ga obesili, da visi sa 70 godina. Znaš, to je kaskada, kada ti kroz ceo život čuvaš sebe za starost, jer kaskader, ako žele da se boje, možda ceo žele da se boje, postoje štand koordinator ili koreograf tuče ili sad zavisno od interesovanja i mogućnosti. Tako da ja sam u jednom momentu bio najmlađi štand koordinator na svetu, jer mi je zvonce prepustio kormilo ekipe,
uz sve ono što sam morao da naučim i da se obučim. I recimo, mi smo tada jedne godine u Rusiji, ide ekipa Srpska kaskaderska asocijacija, ide SCG, Udruženje kaskadera koje vodio Željko. To je bilo ono, kao imaš Veliku Britaniju, ali idu Engleska i Wales. I onda šta se desi? Mi osvojimo, recimo, SCG ekipa, išla da napadala je sve nominacije. To je kao olimpijada, pa ti napadaš koku dalj, gorenje, velenje i tako dalje. A mi smo sve fokusirali na tri. Da to bude jaka eksplozija sa gorenjem, visinski pad i dobra tuča. I onda se fokusiraš na te tri medalje, pa jednu ako baš, jer ima tu i sreće. Iako sve super napriš, recimo Rusi su 2014. kad smo uzeli totalno svetsko prvenstvo, imali su par kikseva, duo je toliko jak vetar da je čovjek bio namazan sa 5 litara tečnosti, to se nije videlo. Jer je vetar to tako i sudija gleda ispred njega plamen metar, a ovaj umire maltene unutra, ono, gasite me i vidiš na stvarno na snimku pola metra plamen. A onda posle sat vremena gorimo mi sa pola litra tečnosti na sebi plamen 5 metara. Znači, u sve super stvari u kaskadi, kada sve pripremiš i izvežbaš i obezbediš, imaš mete uslova, imaš svašta nešto, pogotovo na takmičenju je live, uživo. Ti na filmu može bude kat, sačekaj, prođe vetar. Ovde ga nema, ovde se sve dešava momentalno. Tako da, to su neke stvari gde, eto kaže, SCG, Udruženje kaskadera, Srpska kaskaderska asocijacija, to je onako baš bio. I onda, iako tada, eto, kao da kažem, znači, onda kao, svađali smo, onda smo i drugima tamo pomagali. Naravno, kriješ šta ćeš da izvedeš da i od ostalih, jer, znaš, svi smo mi tamo konkurenti za medalje. I onda tada mi osvojimo, ne znam, 3 medalje u tome, a oni koji su radili 10, uzeli su sa autokaskadom, uzeli su isto 3, ali su prijavili 10 i spremili se za 10. Znači, da se spremiš za 5, prijaviš 5 i... Koje to godine bilo? To je bilo 2004. kada je SCG ili treće, tako nešto. A te 14. dešavanje je bilo jako zanimljivo, gde nam je sve bilo naklonjeno i ja sam tada hteo da išlo je, mislim, ti si ograničen tamo u smislu da kreneš ti, ne znam, još 3-4 člana ekipe, finansiraš sve sam, naravno, zastava se nosi, predstavljaš Srpsku kaskadersku asocijaciju, Republiku Srbiju i to mora bude dostojanstveno i na najvišem mogućem nivou, u sav ponos koji mi Srbi, kao Srbi, nosimo. I onda odeš tamo i opet vidiš ljudi iz Hollywooda koji, ne znam, ono, nose brendirane satove sa svojim logom, do tančina idu, a onda kada dođeš na set da se izvode, onda u stvari vidiš da oni kad se biju da je pesnica na pola metra od glave i sve to filmski tačno, kamerom ti pokriješ, to izađe super. Ali za uživo, za takmičenje, ti moraš, ti imaš taj kao u pozorištu, 3D. Nemaš samo ispred monitor, pa oni gledaju. Ti imaš bukvalno 3D. Još ako su tribine u krug, ti si otvoren sa svih strana, ti moraš da razmišljaš o svemu. I onda kada popadaš na negativnim poenima i kada, kaže, prvo mesto, ne znam, to je čuvena proglas bio, ja sam tada jeo, pošto je... Ne znam, svi su ostali prošli, mi smo gledali, čekali smo sada da sudije završi, ja jedem i sad sam čuo nešto u pozadini Srbija, uopšte nisam locirao, mora rekao, to je jedna od nominacija. I ponovo prozivio dolazi Rus, bratuška, bratuška, kao zovu vas, gde nas bre zovu? I mi gore onda oni objašnjavaju šta je, da smo imali to, da su drugoplasirani imali to, da su Rusi i Iranci delili treće mesto zbog toga, onda ti u stvari vidiš... Niste vi osvojili prvi. Čekaj, mi smo prvi. Onda ide ta ogromna novčana nagrada koju opet nismo uzeli i brže bolje kupili sebi motore, automobile, nego smo uložili u opremu. I ostajali u toj Rusiji posle još po mesec, dva, školujući se. Da još naučimo, jer imaju svoj kaskaderski grad koji je recimo kao, pa ne znam, kao prostor malo Kalemegdana i tako izgleda istorijski. I to je bio neki set od Most filma koji su oni prepustili kaskaderima i to je maltene uži centar. To je blizu Most film studija i čuvenog univerziteta Lomonosov koji je pokrovitelj Prometeusa. I faktički vi zaradite sad pare, ostanete, učite, usvajate, ali opet Rusi su
ono kad sam, kad sam prejaki i među njima imam mnogo derdevila. Znaš, to je ono pitanje časa, sad ću dokažem budem bolji od Amerikanca, od Engleza, od Francuza. I ono s Medvedom ću sada da uzmem i da... Ma, to je super, bio je neki klinac, bilo je na YouTube-u gde je skakao sa 10. sprata na sneg. Čovjek nije nikad skader. On je video, bacio mu neku rukavicu iz neke Minnesota, od nekog, i on uzu i skoči. I ne samo oni, takvi su i ljudi koji žele, i Ukrajinci, i Belorusi. Mislim, mi smo jako slični po temperamentu. Samo što ovo ako ukapiraš kao ljubav, umetnost, sport, biznis, u svemu tome te održava bezbednost, praćenje bezbednostnih formi, pravila koje se svake godine upgradeuju, unapređuju, koja dolazi. Ti to moraš da poštuješ da bi radio sa njima, sa stranim produkcijama. Sad ću opet da te vratimo na period tima kaskadera sa Zvonicetom i Željkom. Recimo, kakvi su bili ti tvoji prvi početci? Koja je bila, recimo, tvoja prva uloga? I tada su bile te teške 90-te, malo se snimalo. Sad si spomenuo da si nekad igrao i da su ti davali uloge većinom. Žena, da. Bilo nekih anegdota, zanimljivosti, recimo, za tih setova? Pa jeste, recimo, od... Mislim, kako se tada dobijao posao? Ako imaš nekog jako dobrog prijatelja, režisera, pomoćnika, producenta, onda su tako u kaskaderi imali kontakte. I onda sada tebe izaberu, ako je ono slobodna pozicija, to je da random 10 ljudi trči, pogineš, padneš i tako bliže i tako dalje. Ovaj underground film je jedan, tu da sam još bio u internatu koji sam snimao, recimo, onda imaš ovaj... Bože... Dobro, underground je ozbiljna produkcija. Pa jeste, ali mi smo bili tu đaci, treći, četvrti red, pokojni Pigi nas je uzeo na revers od Zvonceta, jer su oni bili tada podeljeni. Radilo se, a kada dođeš do masovne scene sa 15-20 ljudi, ti si upravo, se vraćamo na ono, ti si osuđen na kolege. Jer ne može jedan čovjek, imali smo pre par godina, došao jedan naš, nije pristupno, pa ne spominjem ime, povratnik sa zapada i dovolili smo ga na sastanak i ja ću to, pa ne možeš sam sebe da biješ. Ne, fizički ne možeš sve sam da obaviš. Sad pet aktera ima koji se mlate, ne možeš to petorica u isto vreme. A znači već je sebe izdvojio. Pa ne, on je želeo sve da uradi. On je, ja ću to, ja... Ček, pa pročitaj scenarij u skriptu. Ne možeš, druže, udaraš sam sebe. Čekaj, jesi ti zvezda, sve se ja slažem. Sve je promenila era interneta. Oprema, tutorijali, lako proveriš. E, ja sam kaskader tamo i tamo. Dobiješ odgovor za najkasnije 3 sata kad vide mail. I tako su raskrinkane. Mnoge velike zvezde koje su ovde vraćale i vraćaju se i... I koji se predstavljaju kao da su velike pa jeste, zvezde. Ali znaš kako, Ivana, ja kad bih sad otišao u Hollywood i radio za 2 do 3.000 dolara dnevno, ne mi padalo na pamet da se vraćam ovde da radi, nego bi možda pokušao da otvorim ovde školu pa da vučem ljude odavde tamo. To je jako pravilno razmišljanje, da ne ostaviš Srbiju bez tržišta, a da opet tamo građe zarađeš. Sad se ti vratiš od tamo sa 2-3 hiljade dnevno ili ajde i neke i 6 u Srbiju koja je 2000 tih honorar bio 5-6 puta manji. Pogotovo ono između marke i evra gde su nas zaklali. I čekaj druže, što bi se ti vraćao sad tamo gde je sve uređeno, gde je sve super. Sada je u Srbiji super snimati. Sada zadnjih 10 godina je to postavljeno gde treba. Jave se tako, ja vam kažem, grupe građana. Mi smo kaskaderi, ludi smo, mi ćemo. Samo diplomu. Tu i producenti zbog manje para, zbog mnogo čega, rizikuju da se uvuku mnogo veći problem. Znaš, kasno je kad nastrada čovek. Tad smo svi u problemu. I ja koji nisam prisutan tu, jer treba da objasnim napolju svima šta se tu desilo. Pokojni Željko je bio vrhunski kaskader. Nastradao je skokom sa mosta. Htela isto da te pitam. Želeo je da uradi nešto što niko nije. Što se tu desilo? Manjak novca. I nije hteo da odustane, viteški, uzeo je auto, bio je s prednjom vučom, treba bude sa zadnjom. Mali je bio zalet, mala rampa, sve nekako urađeno. Konsultuo se on sa masu nekih pokojnih Zvonce kad je 2 dana ranije čuo... Ti bio prisutan? Ne, ja i Zvonce smo tada snimali u Valjevu. Tad su već bili u veliko razvoju, neke već 2 godine ili 3.
ovaj Zoncev rekao, ovo neće izaći na dobro. I jako mi je žao što je jedan vrhunski kaskader tako završio, ostalo je dvoje maletne dece. Se on udavio u stvari? Pa nije, on njega se, on je posle bio u bolnici, borili su mu se za život. Tu je masu nekih previda i tu nemaš nijukog da upreš prstom. Naš auto nije trebao završiti na krovu, to je ono što ja lično gledajući smatram. Sve ostalo ne znam šta se sve izdešavalo. Ono što je on imao, imao je epilepsiju, te smo saznali neke 2-3 godine ranije. To je jedan od najvećih razloga zašto je Zvonce, ajde uzmi ti lagano, vodi, budi koordinator, neka momci rade. Željko je naravno, ono što kaže se meni javi, želim da i dalje, da dalje radim, da i dalje ja skačem kada ima potrebe za tim, ne znam, jer sada ako se ja kostimiram, ja ću samo nekom kaskaderu da uzmem hleb iz usta, da se prosto tako izrazim. Jer me niko neće platiti 3 puta više. Ali nekad kad zafoli kostimiram se, naravno i uradim. Tako da, to je jedan veliki gubitak i, znaš kako, 6. godine iz celog sveta su stizali pitanja, potpitanja, ono, saučešća. Znaš, dugo je trebalo da se objasni domaćim produkcijama, posle toga 2-3 godine nije bilo šamara, jer su svi bili uplašeni, šta će se desiti. Iako je on sam to uradio, ni za jednu produkciju, to je bila samo promocija. Čovjek imao tada 3 preozbiljno velika ugovora za strane produkcije. On je hteo da sa tim napravi, da zada domaći, svima nama koji smo, ajde kažem, konkurenti, ostajemo tu, on ode napolje da radi, to je samo je nekako trebalo, falilo je para u principu. Tako da je to jedan veliki gubitak za kaskadu uopšte. I posle toga je to i sahrana njegova i sve. I naravno mi smo tada pritekli u pomoć njegovoj udovici Milkić, koji isto je bilo kaskader. Ostalo je 2 dece i tako bliže i tako dalje. Evo, Bogu hvala, stariji mu je sin Pavle dobio dete, mlađi još se školuje, u sportu su, tako da Pavle čak malo sa nama i snimao jedan film. Krenuo je tatinim. Pa probao je da vidi da li ga to radi. Prosto ne da li ili ne li, nego on ima genetsku predispoziciju, nema tu šta. Nego prosto ono, u biznisu je, uspešan je, menadžer i tako, bavi se tim. Slaviše, koliko puta si poginuo na filmu? Jel pamtiš? Pa mislim, bez pretjerivanja preko 3-4 hiljade puta. Kako to izgleda? Pa evo, recimo za film Ironclad, koji smo snimali, da li 11 ili 12, ja sam lično poginuo 60 puta. Drugi kostim, druga perika, šlem, to je srednjovekovni film. Toliko mi je režiser i pomoćnik mi izbrojao. Tako da, ti možeš toku dana pogineš 200 puta, radi se scena, ponavlja se. U različitom modelu. Ma ne, možda ista, možda isti put gineš, znaš, ponavlja se scena. Može biti 10-15 puta, ne zbog tebe, nego u pozadini nešto nije bilo dobro. Kaži mi, ili ima mjesta za strah kad izvodiš svoju kaskadu? Osjećaš strah? Ima, ali posle. Što da mi objasniš, ali postoji nešto što nikad ne bi uradio ili nisi smeo ili si odbio, recimo? Pa vidi, jesam na način na koji su mi predlagali, ali je isti efekat uradim na moj način. Znači, sada hoće čovjek da skoči, da preskoči neki kabel sa strujom, da padne dole zapalje. I oni sad kažu, ne znam, prođi odavde, pa napravi, stavit ćemo ti platformu da se zaletiš sa mosta i, na primjer, da preskočiš taj strujni kabel i da padneš dole. Dobro, da li mi imamo budžete? Ne budžet za honorar, nego ti da bi skočio sa tebi, mislim, treba dole da imaš bar 4 ili 6 ronilaca, da imaš razapetu mrežu 50 metara uzvodno, jer ako skočiš na praznu plastičnu flašu sa 30 metara sa svojih 85 kilograma, to je udarac par stotina kilograma i možete razvali. Znači, razapinje se mreža, bukvalno se lovi. Sve što ide iznad vode i pod vodom, može se desiti da bure napunjeno do pola vode, ide pola metra ispod i ti ga ne vidiš. Da li postoje budžetska sredstva za tako nešto? Uslovno kažemo ima. Idemo dalje. Ta platforma i ne treba, prvo što ta platforma će vam oduzeti, ili oni kažu nemamo para za to, ali imamo za platformu. Ako se ja zalećem sa te platforme 3-4 metra, možda dođe do klizanja bilo čega,
gore duva vetar na 30 metara, ja ću iz mesta i taj budžet sa platforme mi dajte za ranioce. Druga stvar, možeš da skačeš obučen. Ajde go. Možeš ti go, mislim u šorcu, ali moraš opet da imaš neku uslovnu protekciju, a to je za međunožje. To je suspenzor, moraš da skočeš u patikama ako si već, jer sa tim probijaš vodu. I sada masu toga, on treba imaš dole hitnu pomoć, znaj Bože, jer oni imaš vatrogasce da dignu. To znači, bilo neki film koji si radio. Da. I sada ti recimo imaš ceo tim i opet svaće novog kaskadera, alatničara i asistenta, koordinatora, ako ja skačem, ako skače kaskader, onda sve oko toga ja koordinišem, spremam i dođemo pred sam kadar, ja ga ponovno kažem, kakav si? Pa je oduva vetar, oblače se, ide drugi. Zašto? Znači, počelo već da ti smetaju sitnice. To nervoza i to, tako je, tako strah. Ti već izbacuješ nervozu i mi smo uvek spremni da imamo čoveka. I ne možeš to da mu zameriš, nije on kriv. E, sad će reći neki... A kako je... ste tebi to dešavalo, recimo? Pa znaš šta je, meni se opet nekako je takav sklop, lično kod mene i eto na sreću, kod 90% moga tima, da se strah javi posle, šta je mogla se desi loše. A nisi nikad imao strah kad si to direktno radio? Pa nisam, nego uvek razmišljaš, daš sebi prioritet u izvođenju šta treba da savladaš. Znaš, ako ja sad treba preskočim preko ovog stola i da tebe fizički napadnem, ja razmišljam o tome kako ću stolicu obacim, da stavim ruku i da ne zakačim ovu šolju ili tvoju šolju i da moje noge prebacim, znači, sa ove strane, jer je tu šolja i to je moj primarni cilj. Skok u vodu. Ti treba da skočiš, da se odbaciš što dalje, da digneš kolena na grudi, da ih ispucaš ispred sebe, da bi uleteo na noge. Kada uletiš dole, bukvalno čim ti je nos dotakao vodu, znači da sveću u vodi, ti ruke, da izvini, pre toga si skakao, moraš da gledaš da škiljiš, jer ako zatvoriš oči, ne možeš da držiš balans. I ti u momentu letiš, držiš i pred vodu skupiš, probiješ vodu, dotakneš, samo ruke izbaciš ovde i kočiš, da ne bi otišao duboko. Jer nekada sa velike visine postoje ograničenje u dubini. Za sve to opet kažem, postoje knjige, tablice, pravilnici, gde je to sve neko izučavao, imaš te stunt laboratorije. Čekaj sad, izvini, prekinula sam te, kad osjetiš to, da on naduva vetar, ti osjetiš po njemu da je on uznemiren i da osjeća strah. I odmah imate drugog pripremljenog za tu istu scenu. Tako je. Kako bi to trebalo se reši? Akcija, duva vetar, on treba se zaustavi, čučne i sačeka. I onda mi znamo, aha, duva vetar, on je i dalje fokusiran, čeka moment, nije upao u paniku, ja duva vetar. Mislim, navodim ti banalan primjer. Da, da, to se osjeti. Za gorenje čoveka kad sprema, ako krene da se znoji, to ne može da kontrolišeš. Da. Krene da se znoji, on ne može da gori. Zašto? Odelo te štiti do 30 sekundi. Posle toga dobijaš efekat pretisk lonca. I ako ti se ispod ne praviš mikropokrete da što duže goriš i kreneš da se znojiš, kreneš da se kuvaš, plamen ne probija unutra, ali to je sistem ringle, probija ringla. I ti ako se oznojiš, kreću plikovi, kada osjetiš da je toplo, tada se već debelo opekao. Kada osjetiš da se opekao, to da si se spalio. Jer dolazi retroaktivna i malo kasnije reakcija. Znaš, onda recimo mi kad spremamo čoveka za gorenje, ide easy up, to je onaj šator koji se brzo raslopi, ide pingvin uređaj, ako je leto, ako je zimi, zimi je super, ali tad se desi da se on oznoji. Sačekaj, ne vredi, prosto reaguje tako, nije to strah, prosto telo, krenuo se znoji, možda je opet uzrok nervoza. Aj sačekao malo, drugi će se obući. I nikomu to ne zameri. Čak najpoštenija kaže... Nervozan sam, javilo mi se, ajde. Što je normalna prirodna reakcija. Naravno. To se poštuje. To je u normalnim sredinama, kad kaskaderi će mu kažu, dobro, goreći sledeći put. Jer ovako bi imali tragediju. Tako je. Imao bi problem, povredu. Kao i taj što bi skočio nervozan, verovatno bi pod pogrešnim uglom. Dešavalo se, eto na tim takmičenjima, najviše gledaš koliko banalnih povreda iz gluposti. Iz totalnih gluposti.
Vozimo se recimo na autu Chicago Performance, stari automobili, mi obučeni one Chicago mafije uniforme, tu su mitraljeze, pucamo i trebalo je da se viri kroz prozor da se sedi. Ja kažem, dole ima prag, što ne stojim? Pa kaže, treba da se držimo za auto. I sada ti se držiš za auto, onda kolega Milan Lavanja Đole kaže, čekaj, uzmi vrlo pasaž, provuci ga, zakopčaj ga, možda će onda te drži. Vidi, znaš, to je nivo i ti pokriješ rukom, ne vidi niko, ti pucaš, kada hoćeš da siđeš sa autom, zaustaviti samo tom rukom, klikneš, već si raspojasan, imaš odrevan u sebi, siđeš i završiš posao. Rusto jedan uopšte nije ukapirao, držao se rukom, po cilinu je pustio ruku, podirekno na glavu, razbio glavu. Znaš, kada nekog je kopiraš, trebaš da vidiš detalje ili da pitaš, nije sramota pitati. E sad, ako ne želi da ti kaže, dobro, to je njegova tajna i super, ali treba da se pita kad ti nije jasno. Kaži mi, znači, povrede su sastavni deo jednog kaskadera. Si se ti povredio nekad? Pa, ovako, Bogu hvala na izvođenju kaskade, nikada. Ali, recimo, zadnji put završim uspešnu kaskadu, prevrnem kamionet, krenem ka monitoru da vidim šta sam radio, okliznem se i tada mi je pukao ligament patele. Jedno od ozbiljnih povreda na kolenu. Znači, završim sve, istubam se. Sasvim slučajno, kao da ti neko... I još mi kaže, doktor kaže, kao da neko satarom da je ciljao tačno tu da opali, ne znam kako je pukao, to je najveći ligament u kolenu. Tako da, u stvari, više u privatno se dešavaju povrede nego... Nego što si u svojoj profesiji. Pa, da. A koja je bila najopasnija scena koju si do sada radio, recimo, i šta ti tada prolazilo kroz misli? Pa recimo, kada sam vozio kabriolet Ladu, prepravljenu, sedeo sam na eksplozivnoj napravi, aktivirao sam i digao sam se u vazduh. Aj, kako je to izgledalo? Možda opišeš, recimo, pa mogu. Zvuči stvarno kao akcija. Opet se vraćamo na to takmičenje, naravno tu probavaš sve ono što nikad nisi, jer ti oni obezbede sve ono što se poslao u specifikaciji, ali uz majstore i tvoj nadzor. Mi smo tada odavde, ja sam osmislio jednu ploču gde smo imali metalne fišeke, koji su, nisam ja to izmislio, to je preuzeto sa teške blindiranih vozila i to je, poneli smo neki, to je baš bilo teško, pa smo plaćali na overlagič, gde smo stavili tu ploču ispod sebe. Išlo je punjenje eksplozivnom napravom, pirotehničara smo povali iz Srbije, Srbu Kavadajića. On je to sve podesio uz svog kolegu Ženju Rusa. Stavili su dovoljno jako punjenje, gde su svi iz ekipe na tom safety sastanku, ne, Rusu, voli ti biti krasan, bit ćeš crven. Ja kažem, ljudi, bre, pustit, znači, napravio... Što mi to značilo, bit ćeš crven? Pa izgoreć ćeš, bit ćeš se uvažno. Jer ja sam vozio auto, pređem na suzačevo sedište i udarim taster, eksplozija se aktivira, gurne tu ploču i ja padam iz auta na glavu. Bez ikakve pomoći spoljašnje, kranova i ostalog. Kako se to desilo, ja sam tada imao malo više kila. Stavili su oni jako punjenje i stavili smo jednu sajlu koja je dugačka metalno 2-3 metra, da ta ploča, kada se digne u vazduh, kada ja padnem sa nje, da ona ne ode u publiku ili da ne ubije nekoga, jer je to nekih pola kvadratnog metra. I to je teško nekih, lupam, 20 kilograma. Išla je ta debela sajla koja je bila graničnik da vrati tu ploču i stvarno je uradila posao. I ja sam vozio, izveli smo, digao sam se. Šta se desilo? Dok sam ja vozio, meni se kombinezon, ne goreći, izvukao iz čizme. I da, ta eksplozija kada eksplodira, zapali mi. Ja sam trčao zapaljen posle. Međutim, šta se desilo, kako eksplozija se aktivirala, ja sam poleteo, taj zakasnili jedan deo je krenuo i bukvalno, to je za ono, za verovali ili ne, osjetio sam udar iz kragne, ovde, kao da mi neko šamarom jako zveknuo. Pao sam ja dole, ustao, goreo, sve super. I kaže, ljudi, kao da mi neko zavada, me nešto nije udarilo. Šta se desilo? Ja sam imao neki kao crveni trag
od članka preko korona i svuda. Eksplozija je prošla, naboj je prošao, ali ne toliko da... Zato što mi se izvukla... Izvukao mi se kombinezon iz čizme. A da nije? Pa ne bi, ništa ne bi, ostao se on bi prošao s polja, kao i sve ostalo. I u stvari, koliko su svi oni uvideli ja lično opasnost i obezbedio sam se ja, jer ja sam ispod imao, ti imaš tri sloje odela na sebi, imao sam taj prvi sloj, nije ispod, on je ostao unutra. Ono je prošle sam, znači opet kažem, bio sam gimnastički mnogo spregnut zbog svega toga, ali eto, da nisi imao taj 100% pamučni sloj koji je zadnji, blizu tela, bio bi spaljen, verovatno. Tako da, opet, znaš, napraviš 100%, ajmo još 10%. Onda neki vole da kažu, ma vi ste sis ili tako dalje. Neka te druže. Ja hoću s ovim da se bavim do 70. godine. A ti kad ćeš da završiš to, da li si junak ili nisi. To su znači te nepredviđene... Upravo poenta na tim takmičenjima se pokazuje, da kažem, čovjekstvo, junaštvo, znanje, bezbednost i sve ostalo. Na setu nemaš potrebe za tim. Treba daš maksimum od sebe da izgleda to što lepše, da je režija, produkcija zadovoljna, da se na kraju krajeva i ti zadovoljna kada dođeš na monitor i pogledaš šta si uradio. Znate, nekad se desi da i mi smo ljudi od krvi mjesta i mi pogrešimo. I cela ekipa, gdje kažem, ponavljamo ponovo. Zašto? Evo, pokažeš pravu sjajmu. Moglo je da prođe, on bi u montaži vidjeli šta je. E sad ima ono, kad se ponavlja dubl, plaća se kaskaderu duplo, onda kaže šta da, ovo ide na mene. Jer sam ja pogrešio. Pa dešavalo se. Pa desi se, prosto ne izgleda estetski lepo kako bi trebalo. Ajmo ponovo, molim se ovo zbog mene, samo da to bude... A kaži mi, kako izgleda recimo taj proces pripremanja za neku scenu u trenutku kada dobijete scenariju? Pa... Recimo, koji više vas učestvuje ili jedan? Pa je ovako, zavisi... Ima neki primjer za film? Ima. Recimo, šta je potreba? Ti ideš prvo na razgovor sa produkcijom, gde oni popričaju s tobom, dobro, daj ti nama bazične vaše cene. To je onaj stajaći dan. Dobro, to je okej. Ajmo sad na razgovor sa pomoćnikom režiserom, evo ti scenario, dođi za 3 dana, pa da diskutujete. I ti pročitaš 4-5-6 puta, izvadiš iz scenarija brojeve scena, kadrovi, sve. Svoje neka za pažanje, razmišljanje staviš kako treba da izgleda. Onda vodiš računa koliko aktere ima, ko su aktere, kakve su im uloge, kakve su karakteristike njega kao čoveka u toj ulozi. Da li igra nekog junačinu ili nekog secike, su smrada. Znaš, ima svega toga. Dođeš na sastanak sa njima i razmenjujete priče šta bi ti uradio, kako bi on uradio. Onda on kaže, da li ja bih ovo neću, hoću da minimalizujem ili hoću još više. I onda ti sve saslušaš, on se opet vratiš kući pa opet popunjavaš jednu omanju svesku, jedno 50 listova da napraviš razradu ili na kompjuteru kucaš. Onda se opet javiš pa ideš drugu, treću ruku. Posle toga kad se vi dogovorite idete na snimajuće probe gde ja sa kaskaderem uvežbam koreografije ili bitke ili efekte, pa to mi snimamo, editujemo i dajemo im gotov proizvod. Gde opet režiser kaže, hoće jednu kameru ovde ili hoću kran ili nešto što fizički ja nemam. Dobro, kažem, slažem se, da pokrijemo i do samog izvršenja. To je ozbiljan proces. To je ozbiljan proces. Kao i glumac kad se sprema za ulogu. Pa vidi, 90% od toga kada glumci, opet se vraća na ono, ima sad glumac, treba da se mlati, bije, da trči. Ima on dublera, ali 90%... To isto kaskader dubler. Tako je, to je kaskader koji liči na glumca u tom momentu. Jesi dublirao nekog glumca? Pa jesam, masu, najviše žena u mladosti, ti kažem iskreno. Možda kažeš koju ulogu? Pa evo, zadnjeg sam recimo Brstinu, evo, to mi je zadnji. Izvini što... Zadnjeg sam njega dublirao, imao sam i brkove i sve i ličili smo baš. O, eto, zadnje. Jednom od omiljenih mi je bila igra u zaleđu gde sam Maju Novilić dublirao, recimo. Padni stepenica u štiklama. To je onako baš bilo veselo. Reci mi kako je si to izveo. Pa lepo. Žena me prirodno donosi štikl. Ja verujem pa da jeste, mogu ja sam, da trčim ja sam samo i da skinu, se ja sam samo skinuo štiklu. Išao sam na štiklama bez štikle, jer je lakše, jer ja pola života hodam na prstima. Inače, privatno ne spuštam baš petu do kraja, tako sam navikao. I onda sam okupio stepenice i to je to.
Znači, mora da se gleda, ako glumica ima lepe noge, onda mora da se... Između ostalog. Tako da, priprema je osnova svega. A je li ima žena kaskadera? Ima, u našoj ekipi imamo 3 kaskaderke. I nije velika... Mislim, jeste, javljaju nam se devojke, ali sve misle nekako da ovo bude odskočna daska za glumu. Želiš na glumu, odeš na Fakultet dramskih umetnosti, odeš na BK akademiju. Postoje institucije koje se bave glumcima. Kroz kaskad možda je samo kaskader. I nikako zvezda. Kada ukapiš da si velika zvezda, pa se pojavljuješ, pa pričaš o tome, to nekako, šta znam, nije svojstveno. Treba da imaš razlog da se pojaviš bilo gde i da kažeš nešto što je vezano za posao, da se ne ponavljaš. E sad, ukoliko je... Pamtiš uopšte koliko si filmova radio, domaćih i stranih produkcija? Sreće, pa postoji taj divni internet movie database, gde je jedno 90% filmova upisano, reklame i neke predstave, naravno, ako ne postoje. Serije. Ali ja sam trenutno na 170 i nešto filmova. U domaći i stranih? Pa većina od toga stranih, dobra većina, ali to je ukupno sve zajedno. Recimo da je 100-tinjak stranih. Jer ja sticam okolnosti, znam da se strane produkcije koje snimaju ovde, uglavnom ti radiš za njih. Pa nemaš većinu. Konkurenciju. Pa i, kažem, postoji ta druga ekipa koja isto super radi posao i tako dalje. Razlikujemo se po načinu, ništa o tim specifičnostima, ali da kažem, više smo se fokusirali, jer na stranim projektima imaš šanse da radiš raznovrsniju kaskadu. Takozvanu specijalnu, gde ima ti gorenja, skokova, prevrtanja automobila, padanja s konja, ne znam, sve to dodatno. Što je izazov za... Pa jeste, i nekako je, nije ti ono monoton dan, da ideš na posao, svaki dan stojiš i kao pucaš iz puške, trčiš i značajno vičeš u kadru i dobiješ šamar ili pesnicu u glavu. Ili se prevrneš kolo to nazad i to radiš. Pa recimo, da. U svoj, znači, dosadašnjoj karijeri, sa kojim velikim holivudskim zvezdama si sve snimao? I ko ti od njih ostao onako najupečatljiviji, ostavio onako veliki utisak na tebe? Pa vidim. Ajde nam brojimo se. Recimo, Mark Dacascos, ozbiljan akcioni glumac, poznat, eto, Pakt sa vukovima, jedan od njegovih najlepših filmova. Naravno, tu je Gerard Butler, s kojim smo radili, Ralph Fiennes isto, ozbiljan profesionalac i glumac, sada je režiser i tako bliže i tako dalje. Tu je Kevin Costner, radili smo sa njim, radili smo sa Pierce Brosnanom, Franco Nero, prvi Django, tako da, ali opet meni lično je kuriozitet to što sam kao dete iz Bosne došao i radio sa glumcima kao što su pokojni Bata Živojinović, kao što je jedan Miki Krstović. To su za mene neke veličine, Gaga Nikolić, evo Nikola Kojas, koji mi danas dan se susrećemo na snimanju i snimamo. A se sećaš ti recimo nekih anegdota sa tih snimanja, sa našim domaćim, pošto je to nekako zanimljivije? Pa znaš kako, sećam se mnogo toga, pola toga nije za priču, iskreno. Nema već sve za priču. Ovde na Balkan Info je sve za priču. Znaš kako, neke intime, veruj mi, ne bih da ofiram nikoga, ali... Recimo je čuvena anegdota kada kaskaderi odlaze na Zlatibor da snimaju i sada Zvonce je bio najsitniji od svih. Bataka mi je bio ogroman mišićar, takav je bio atraktivna pojava. Zvonce je nekako uvijek bio tu sitan građom i ne znam, sada uđu u kafanu. Misliš, više za žene bi ovako primatljiviji? Pa ono, kad ga vidiš, ne staješ mu na put. U smislu. Pa, to je to. I ne znam, krenula je neka prepirka sa lokalcima, bi kaskaderi, to su neke 70. I sada niko od toga ne zna da je Zvonce bio odličan bokser, boksao u Radničkom. Imao je znanje i zrvanje, pokojni Čirija Čitaković mu je bio jedan od najboljih kućnih prijatelja, ono, dopred smrtnu su se družili, odlazili na ručkove. U stvari Čira kod njih više, kod pokojnog Zvonca i pokojne teta Perke. I sad izađe
čovek drvoseča, 2 metra, ogroman. Znači, kaže, svi ga gledaju, druže, ovaj nas jede sa sve patikama. I sad kaže, pokojni bata namazane, slušaj, druže, ja sam najjači u ekipi, aj ti sa našim najslabim, pa ako, aj zvonce. I sad zvonce, bokser, brz, hop, hop, baci ga u nesvest, i onda ovaj kaže, šta bi ti bre, ja uradio bre, kad je ovaj omanji završio sve. Tako da to su oni stari kaskaderski trikovi, gde znaš... Stara škola. Ko je gde, pa da, pa da. A reci mi ovi... Ili recimo pokojni Miki Životić koji isto imao 2 metra i, ovaj, i sad zvonci imao pekinejzere. I oni su snimali kod starog, kod groblja na Košnjak, ne znam kako se zove groblje. Ne znam. Dole, ono, ispod, blizu ski staze, iznad Topčidera. Grobi, da li je to novo? Nebitno. Snimaju tu i sad Miki imao neku periku, dublirao je nekoga i zvonce, pošto zna da se vraćaju tu radnici, kaže, idi prošetaj, molim te, 2 pekinezere, vidiš čoveka od 2 metra s perikom i vodi pekinezere. I što je, ceo autobus i vrišti mu, zviždi mu kao, znaš? Pa da, znaš ono perika, da ako se ko vodi pekinezere. Tako da su, znaš, imali su, nam, volili su tako na taj način da nameštaju jedni druge, ali opet nikako da je neko ugrožen da u snimanju, znaš, ili stari fazon kaže, e, trebaš nam za kadar, sad ti neki mlađi se otluči, oću ja, dobro, uzmite njega. Poenta je priča da mu slikaju noge. On se borio jer nije čuo šta i sad on kako stane, oni mu snimaju noge da treba da radi nešto u blatu s prstima, a ovi ga lože, ispokaži mišiće, budi lud, budi veseo, budi srećan, i on se kreće, cijela ekipa vrište i oni mu slikaju noge. Tako da su to neke bezazlene anegdote. A kaži mi, jesi imao neku anegdotu ili zanimljivost sa Draganom Nikolićem? Pa znaš kako, Gag je bio jedan umeren čovjek i kad se šali, šalio se umereno. Uvijek nas je nekako volio da nas loži da i koće od kaskadera da se upeca na nešto. Kao ovaj, video sam nekog Italijana, skočio je s 3 metra na glavu. Znaš, a, onda, i onda imaš nekog se upeca, sad ću ja, op, ti skoči. Aman. Tako da, znaš, dosta dugi period je poimanje kaskader, oni su ludi, oni su ono. A sa Nikolom Kojem? Da, Niđa je super. Niđa i lepo izvodi akciju i detaljan je i sve se dogovorimo i onako baš precizno uradimo sve ono što treba i uvijek se šalimo, šala, zabava je prisutna i tako ti ono bude i... A ti traže neko od naših domaćih glumaca da će on sam da radi kaskadu, recimo? Pa dešavalo se, ali ako ja procenim, pošto mi je takva pozicija da je to nebezbedno, ne dozvolim. A ko su ti od mlađe generacije? Pa ima i mlađih, pretežno mlađi, da. I onda tu dođem bukvalno do toga da ja kažem ništa, ja onda ne želim da snimam, dajem otkaz, ne želim da radim. Jer znam da to izgleda i onda mu čak, ajde da probamo, to je ono, to je najbolje. Ajde da probamo, preskoči. A ne, ja ću na snimanju sigurno moći, znam ja sebe. I onda shvati u stvari da... Pa ne shvati, onda se ljuti. Ti si meni karijeru sabotirao. E, to sam se htela da te pitam. Razlika između mlađe generacije naših glumaca i one stare, bojemske. Je li vidljiva razlika u ponašanju, u humoru? Pa zavisi. Svako ima nekog svog. Ja kažem, imamo 3 smjera. Pojedini glumci misle su velike zvezde, tako se ponašaju, ovi treći su veliki radnici, četvrti su vataju krivinu samo da prođe. Tako da nema, i to nekako postoje kao u svakom poslu, znaš, imaš ono ko radi junački, ko nestaje, imaš ono ko radi uvati krivinu, imaš ono ko radi osrednje, ali se, ja sam zvezda, ne znam, hoću ovo, hoću ono, onda za neke banalne situacije daje neko potraživanje, sad negde treba, negde ne može, ali... U globalu je nama jako bitno da procenimo upravo na onu pripremu. Se vraćam, recimo, imamo sad snimamo, treba glumac da glumi akcijnu zvezdu, ja prvo njega istestiram što on može, pa onda vidim dokle može da mu se spremi dubler za masu toga, za krupnjake je naravno on, sad, na primjer, ima za masu nekih stvari, može i glumac da uradi, ako je spreman, ako je u treningu, ne znam, razne padove, reakcije na metak, na udarce, znaš, dešava si, imaš glumce koji se bije s kaskaderom celu scenu.
I on to iznese. E, već dva glumca da se biju, to može dođe do povrede. Jer kaskader može i da izbegne, i da se sačuva, vodeći računa o primarnom je očuva glumca. A recimo, kada dva glumca rade tuču lično između sebe, tu može dođe do povređivanja i tako, onako. A recimo, na domaći nekoj seriji ili filmu, koja ti je bila najteža kaskada? Recimo, je bilo tako nekih... Na domaći? Pa da, naše produkcije, recimo, to je bilo nešto neizvodljivo totalno, a ipak ste odradili. Pa desi se, recimo, neka... Recimo, radio si Besu. Jeste, pa eto, Besa je, recimo, jedan od primjera. Ste snimali, izvini, dole u Crnoj Gori. I u Estoniji. Jeste. Velika scena je snimana. De kamenjar, maltene, nepristupačno. U Estoniji smo dobili zahtjev da radimo sudar kamiona i automobila na mostu. Referenca iz Bornovog identiteta, gde on pada dole. Sada ti kad pogledaš Besa je Besa, iako je super produkcija i sve mere preostrožnosti smo ispoštovali. Ja nisam baš, želeo sam kad su išta gledaju lokaciju, rekao sam da nije most. Jer to povlači tri dizalice, pet ronioca, sve ono o čemu navodim. Opet smo u stranoj zemlji, treba to. Nekako sam razmišljao da olakšam i produkciju. Međutim, desio se most i moralo je. Tako da smo odavde poslali, ja sam poslao nacrte roll bara, to jeste kavez zaštitni koji se montira unutra, tamo sam, imam kolegu iz Estonije s kojim smo stupili u kontakt, imamo neke zajedničke prijatelje, ja sam poslao nacrt, on je opet otišao u radionicu gde su na Passatu izradili to što sam eksplicitno ja nacrtao i jačinu cevi, mislim, jako je potrebno poznavanje mašinstva u svemu tome, da znaš koliki je udar između ostalo, to je tehnička fizika. Tako da smo sve to, sedište se instalira unutra za trke najveće moguće bezbednosti, najvećeg nivoa. To sve košta i sve to u stranoj zemlji, sve to mnogo teže. Ja u Beogradu znam gde ću kupim cev, gde ću da kupim pojas, gde ću da kupim šta god mi zafali. Tamo si pao s Marsa. Međutim, kad smo mi došli tamo, ja sam tražio tada da mi se slikaju šrafovi na mostu. Niko nije znao razlog toga, ja sam ga znao i to je jedna od mojih poslovnih tajni, zašto sam to tražio. Tako da smo izveli kaskadu gde je kamion udario u auto, auto se okrenuo, izveli smo tu scenu, auto na kraju završio u vodi, kaskader iskočio iz auta, sve se tu obavilo ono što je trebalo da se vidi. Bilo je jako zahtevno u pripremi, jer najteža kaskada je sa živim životinjama, to je sa konjima, ne znam, psima, s bilo čim, zašto su to dva mozga koja razmišljaju. Sljedeće ispod toga je sa materijalno-tehničkim sredstvima, to su vozila. Jer desi se da ti iz čistog mira zakaže košnicu. Iako si stavio nove, provjerili, sve su radili. Banalna situacija, napolje 50 stepeni, od asfalt se odbija, izađe na 65-70, užari se dole nešto, pukne crevo, ti to i ne znaš. I tu kaskader nastupa, nema panika, koji da nešto ne radi. Ti već moraš da imaš plan za svoju evakuaciju iz tog nečega. Mi smo okolo svi tu spremili ronioci s bocama, dizalica diže auto, sve urađeno, maksimalno tačno. I ta scena je izvedena jako uspešno i baš onako za ponos. Baš za ponos. I to ste dobili pohvalu od produkcije, vjerovatno. Pa ne samo produkcije, kogod je gledao, kao na mostu ste radili, kao joj. Kogod je gledao i kolegama kad smo slali da vide šta misle i onda, znaš, jako je bitno kad imaš prijatelje među kolegama napolje, pa mi razmenjujemo. Recimo, radili smo neko snimanje ovde, kolega je inače vozim i trke skutera na vodi, u Džetski savezu sam, predsjednik sam Džetski kluba Beograd i predsjednik Džetski saveza je doskoro bio Veljko Šukalo, sada je Dragana Totorović. Trke su godišnji nacionalni šampionat, ide u Evropska svetska. Meni opet sve zavisi od slobodnog vremena, ali što je jako bitno, kolega je na Malti imao zadatak da se nekom paru kao ugasi skuter na sred vode i da drugi treba da udaraju njih i da odlete. I on je bio pristan u toj jednoj trci i kaže on meni, šalje mi mail, e, vidi, treba mi pomoć, kako ovo da izvedem? Pojasniš mu sve, nacrtaš mu, uzmeš igračke. Pa ovo je skuter 1, skuter 2, onda on uzme tamo, ček, da sam dobro shvatio, pokaže on, pošle meni video, jeste, to je to, usnime totalno uspešno,
I on čovjek kaže, vidi, hoće da te potpišem kao idejnog tvorca i ti pošaljem neki honor. Kaže, neka, uzmi ti, treba će meni nekad nešto od tebe. I recimo, evo, sada ona nas poziva na Maltu da idemo da snimamo. Znaš, to je sada što si... Tako je, to je ono, ja, tebi, ti, meni, pokrivamo se, tu smo. Mislim, u svakom poslu treba budeš čovjek. Ništa drugo. I da si iskren, ako nekog ne voliš, daš mu znanja da ga ne voliš, kao što ja lično ne volim bugarske kaskadere. Zašto? Pa imali smo tako par, mislim, ne sve, opet globalizujem, ali većinu ih ne volim, zato što prosto su nebezbedni, loše rade, vole da prave spletke i sve ostalo. Tako da, znaš, dok imaš ove, ne znam, iz Poljske, s njima si super, u Francuskoj imaš neke tri grupe, super sam sa jednom, ove dve, nema razloga da ih mrzim, ali ako mogu da biram koga ću da dovedem na svoj projekat, dovešću ove. Ili ako oni kaže dovodim ove, onda ja neću da radim. Ne zato da ucenjujem, prosto ne hoćem se prijatno da radim u njegovoj blizini. Ništa drugo. Znači, bugarsku ekipu ne voli niko, pretpostavljam. Pa, većina. Kaži mi sad da se vratim na ove holivudske glumce koje si upoznao, recimo. Sećaš te neke zanimljive anegdote, recimo? Bila tu neka glumica, radio si Moniku Belucci sa kompozitorice. Kako ste to dublirali? Koje scene? Pa imala, i sa Medvedom? Imala je sa Medvedom, opet se vraćam, čeka Mirko Sirković i mene bio angažao da mu vodi Medveda kroz neke reke i tako dalje. Na snimanju tom? Da, da, da. I radili smo neke i kaskade, bilo je tu i letenje, to opet moj kolega Joe radio sa dublerkom. Bilo je tu onako, ja nisam imao puno dana, bilo je zahtjevnih scena, jer da bi estetika filma bila lepša, mora da ideš na lokacije koje su maltene neprohodne. Onda bukvalno dolaziš ili te spusti helikopter ili teško vojno vozilo. I onda jeste to predivno, ali i preteško. Tako da, Moniko je veliki profesionalac i većina svi glumci iz inostranstva koji dolaze u globalu, kada kaže, ajde vežbaš kaskaderima, oni žele, jer to je upravo boljitak za njih same, da on nauči što više, da pokaže sebe u što boljem liku i da ima krupnjak svoj i da pokaže sebe. Jer čim je dubler, mora se snima nešto sa strane ili od pozadi ili negde da se ne vidi faktički ko je. Jer dubliranje lica nije to baš popularno i košta i da ti napravi lice od prostetike tvoje da stavi na mene, to onako izaziva veliku pripremu, gubljenje vremena i tako bliže i tako dalje. Tako da stranci gledaju to ne kao moranje, nego želim to da uradim. A kakve su te, recimo, poznate holivudske zvezde? Su to sasvim obični ljudi ili su zvezde? Profesionalci. Ostaviš samo da je zvezda po tome što lupam ima veću kamp kućicu, trailer svoj za smeštaj. Recimo, Pierce Brosnan je s nama doručkovao za stolom. Čak je nastala anegdota na mom kolegi, devojka, kaže, evre, ti iskaskadeš, šta si ti u životu postigo? On joj kaže, s kim si doručkovala jutros? Ona kao, pa s mamom. E, ja sam, kaže, sa Pierce Brosnanom. Mislim, znaš. Sa James Bondom. Tako da, bukvalno, i ne vidi se to. Znaš kako, na filmskim setovima sve to je jedna velika porodica, svi zavisimo jedni od drugih i gledamo. I svi pričaju sa svima. Tako, i gledamo da udovoljimo, jer svi imamo isti cilj. To je da taj film bude dobro napravljen, da produkcija bude zadovoljna, da se vrati ponovo ovde da snima. Prosto je. A recimo, kako je bilo snimanje sa Gerard Butlerom, što je on dosta snimao ovde? Pa super, radili smo taj film Coriolanus, on imao dublera iz Engleske, svog ličnog. Mi smo radili, da kažem, masovne kaskade, pogibi i tako dalje. Super je on, krajnje normalan čovek. Znaš, kažem ti, među nama na setu nemaš osjećaj zvezde, znaš, pogotovo... Ili Ralph Fiennes, koji se šete u ulicama Beograda, ja me ljudi kad prođu, koji još to mi ovaj liči na nekog, kao ne mogu se setiti, ono čovjek obično... Znaš, to je ta veličina, to je ta veličina da on ne nameće svoju veličinu, svoju slavu. Jer upravo je on svestan da od malih stvari na setu zavisi veliki rezultat. Recimo, ja sam jednom prilikom imala... da sedim u restoranu gde je bila Julia Roberts ovde kod nas kad je snimala. Ja prvo nisam ni primetila. Znači, je bila sasvim obična žena sa porodicom. I konobar je valjda nama rekao, izvinjavam se, moram kod Julia Roberts kao traži neku porudžbinu. I je rekao, ove nas, rekao, ko bre? Kaže, Julia Roberts. Yes.
Ja pogledam i stvarno, mislim, jeste žena, nikad ne bi rekla i ponašanje ono što je, su ono totalno... Ono što je kod nas u Srbiji jako zanimljivo, da ljudi ne šize mnogo na ulici. Kada je sad desilo se pre 2-3 godine, smo snimali zadnji Hellraiser, gde je teenage zvezda, bio, mislim, ja mu se nimena ne sećam, nažalost, ali je velika zvezda, gde su opsedali Hotel Hilton klinci, znaš, neko je javljao gde si, pa je to euforija. E sad, negde to njima i prija, ali negde to postaje opterećenje. I onda njima znači, lepše kad negde pričaju, kad su s normalnim ljudima, s kojima rade i onda, nema... Znaš, nekad se i družimo, idemo, ne znam, van Beograda, odemo, ne znam, na jahanje, odemo na izlet. Prosto koga si vodin, sklone... s kim si išao? Ne? Nema veze, pa pričajte. Ne želim da se ističem na konto tuđih imena. Nema veze, nije tuđi, to je... Onda, recimo režiseri, pomoćnici, znaš, mogli smo, šta misliš o ome? I onda njima čak negde vidiš da odgovara što ih ljudi, znaš, ko nas je ono, ma podsjeća me ovaj na nekog, ali... A kažu, ja podsjeća me ovaj na nekog, znaš, prođe. Ali recimo, veći snimaš, recimo, kamionđije na Ubu, gde sad imaš Tiku Stanića, Jezdića, koju, znaš, i onda vidiš, celo mesto je oduševljeno. I onda sad, ja opet kažem, ja želim da snimim jedan film gde će doći velika holivudska zvezda i jedan od naših. I onda na ulici vratno svi trčali kod Jezdić ili Nikole Koje. Znaš? Da se slikaju. Sigurno. Pa da, znaš, to je ono što kod nas nije taj u globalnom smislu zavladalo. Prepoznaju ih ljudi daleko od toga da nema, da vide. Pogodno sad kaže ti nove generacije, te mreže su sada jako, evo ga tu i ja. I onda se to digne neka veštačka euforija da odu svi da gledaju. A ko ti je omiljeni domaći glumac? Pa ima ih više, ne mogu sad da... Ne bi da im se ove... Znaš, ima ih više, ali spomenuo sam Koju, Jezdu, ne znam, Ljubo Bandović, ne radimo često, ali... Dobro, to su stvarno odlični. Onako, možeš glumac da naučiš dosta toga i privat u odnosu sa ljudima okolo i vidiš da... Mislim, kažem, eto, oni su mi najpre pali na pamet, ono, ali ima zaista još super mnogo glumaca. Dobro, ti je naš humor i to zezanje na setu je nekako shodno našem duhu. Pa, znaš kako, između ostalo više, recimo, evo sad opet spomenuo, Jako Vjertović, vidiš čoveka koji je ozbiljan, koji igra ozbiljnu ulogu i onda baca fore, šale koje, ne da se nasmeš, nego ti umireš od smeha. Opet znaš koliko je ozbiljno da je profesor na akademiji, da je, znaš, da nosi neku odgovornost, i onda vidiš kako vaga to sve, kako to nosi. Onda ode i igra, ne znam, žandara ili igra policajca ili neko krvoloka, i onda kažeš, čekaj bre. I onda se vrati na pauzu i opet vrištiš od smeha i umireš i ono, znaš. Pa šta priča? Pa ne znam, tipa imitira, na indijskom filmu sam imitira čovjek Indijice i to savršeno radi. Znaš, ono, ne možeš da u sve gestikulacije pokrete, znaš, onda komentarišemo, ne znam, Dagesta, negde on postaje Dagestanac, odmah se uklapa i onda baca finte ulične koje su, znaš, ono žargon i ti vrištiš od smeha i sve. Ništa to nije pretenciozno da on želi da bude, da mu se svidne. Znaš, prosto, kažem, tako to raste, znaš. A možda uporediš, recimo, saradnju sa kolegama iz Sjedinjenih Američkih Država, Iraka, Čeha, s kojima si radio, Kaskadera, Rusa, da, iz Bugarske. Svi su različiti. Dobro, rekao si sad za Bugare da su... Ne, totalno su svi različiti, recimo, evo, banalno, primjer reakcije. Hollywood ima svoju reakciju na Metak na Šamar, Englezi imaju svoju koja se razlikuje toliko da je to nevjerovatno. Imaš opet francusku... Recimo, kako izgleda američka? Američka je hollywoodski, široko, veliko. Aha, sad ja ovako krenem i... A kod Engleze je to, kao da te ugasi. Kao kad pritisneš, prekidaš na zidu i nema struje. Onda imaš Francuze koji rada, onda imaš Ruse koji sve to, pa na još, pa na još indijsku reakciju gde ono lupi šamar, on radi trostruki salto i pade. To je bollywoodska produkcija. Ono što ljudi ne znaju, nije samo Bollywood. Ti imaš Bollywood, K Kollywood, T Tollywood i M Mollywood. Nisam znala, evo sad si. Jug je Tollywood, Mollywood je oko Mumbaja. Bollywood je gore, da je Mumbai, New Delhi. I druga stvar, Indija je ogromna zemlja, preko 20 i nešto jezika. Oni se među sebe ne razumeju. I zato imaju 4 ogromna filmska područja. Kaži mi, kakve osobine i veštine bi morao da ima onaj koji bi hteo da se bavi ovom profesijom?
Pa to je uslov za primanje u školu, već sam naveo da je, da između ostalo da nije privođeno suđivan, da nema nekakav dosije. To je jako bitno. To je jako bitno, da je recimo ta provera... Zdravstveno? Upravo imamo proveru pošinjivo kao kada položeš za vozač autobusa. To je ne za zašto ta vozač autobusa, zato što su to mnogo rigorozni testovi nego za vozača B kategorije, iz razloga što ti odgovaraš tamo za lica koja voziš, tako. Tako da odgovaraš za sebe i lica koja su stala sa tobom na setu. Tako da je jedan od tih uslova onda da prođe casting, da ima taj crni pojas ili bilo koje odličje sa državnih prvenstava. Prosto, kada prođe taj prvi nivo, ima tih 3 meseca da ima kakav je timski igrač, kako... Znaš, nama zvezda ne treba, prvo ja za sebe ne smatram da sam zvezda, kada kaže najbolji, ma nisi, uvijek ima bolji od boljeg. Može, kažeš, kvalitetan je, najviše radi i to je dovoljno, pa to vuče sve ostalo za sobom. Tako da, uči se mnogo na setu, ne samo od kaskadera, recimo rad sa materijalno-tehničkim sredstvima, pa imaš tu pirotehničare, pa imaš oružare, pa imaš ljude koji, animal handlere, eto, čuveni sirko, da ga spomenem, čekam, Mirko Sirković, kod koga sam naučio kako prelaziš životinje. To je za privatan život, ovo znači. Znači... Na setu vidiš kako će ja da ga pomazeš, čak šta ko te ujede, druži. Iziritirao si ga nečim. Ili medvedu, rekao si sada si... Jeste, ali znaš, opet krećem, nema baš često medveda na setu, nego obično kuće vidiš koje je tu došlo na set nečije. I jao što je sladak, te ćeš bre, te si krenuo. Ili vuk. Desi se šta god. Priđeš dresiranom vuku, pa on je dresiran za dresera, nije za okolo. Ne možeš ti bez prisustva da mu priđeš. Tako da uči se i nadograđuje se ceo život. I odnosu sa ljudima i, znaš, da budeš uvijek prijatan, jer da očekuješ i prijatnost, povratnu privatnost sa te druge strane, od drugog departmenta ili sektora. Koliko članova ima tvoj SKA tim? 33. Od toga su 20 univerzalni kaskaderi i profesionalni kaskaderi. Znači, žive i rade samo od toga. Ostali su po potrebi, treniraju, vidi, svi koji su oni moraju redovno treniraju, da vežbaju, da se unapređuju. Tako da... Jel svakog dana imate treninge? Ne. Kada ne snimamo i nemamo probe, tada se dešava da imamo svaki dan. Nedeljno 3 sata je dovoljno, iz komada 3 sata, nekad više. Imamo našu salu koju koristimo u sportskom centru Pink i leti imamo poligon na otvorenom koji nam pruža malo veće mogućnosti tehničkog karaktera. A jel ti treninzi su nešto slično kao crossfit, recimo? Pa nimaš, vidi, uvek moraš da se... Ne, vidi. Svi kaskaderice podrazumevaju da i dalje nastave svoje bazične borilačke vještine, da li je rvač, bokser, aikido, boćanje, mora da nastavi da vežba. Da bude aktivan u svom bazičnom sportu. Jer to nam znači da je non stop razgiban i spreman za to naše. A je li ima neki kraj, kako da kažem, profesionalne karijere? Nebo je granica. Nebo je granica. Nebo je granica. Ako se čuvaš i ako si kroz život nisi se povređivao i davao za bilo kakve stvari, duže ćeš moći da izvodiš i da radiš. I koliko ulažeš u sebe, to te dovodi do pozicije stand koordinatora ili asistenta stand koordinatora, pa onda ide taj stand master, pa akademik i tako dalje. Pričao si da malo pre, recimo, kako je taj početak kaskade bio od 95. A nije, to je početak, da kažem, rekonstrukcije kaskade. A kaskada traje od 47. i 8. godine u Srbiji. Šta se sve nadogradilo od kad si ti od 94. pa sve do dan danas? Pa sve se promijelo. Koji su sve to novi noviteti koji su bili nekad nešto? Pa znaš kako, samo znaš, promijenila se kamera koja je bila na film, sada je otišlo to 1.000.000 svjetlosnih godina. Ne znam, sada već imaš automobili koji se voze na daljinski, slupaš auto na daljinski, ne mora bude kaskader unutra, za neke. Znaš, prosto sad kaskaderi lete, sad su napravili robota u Hollywoodu koji treba zameni kaskadera.
Znaš, sve to ide negde. Jeste da je taj robot košta sad 6-7 miliona, ali vidi, za 50 godina će vjerojatno koštati 3000 evra. Znaš, sve to negde skače. Eto, te opreme za gorenje sa azbesta. Tako, sa azbesta ti dođeš do Kevlar, Nomexa i drugih. Da ne spominjem, ne reklamiram bezplatno. Tako da, sve se promenilo, imaš sada gel, namažeš na ruku, drugi preko i goriš go. Totalno go, bez ičega na sebi. Bez ikakvog straha. Ma ništa, imaš jedan zaštitni sloj, preko ide taj fuel gorivo, zapališ se, goriš 15-20 sekundi, legneš, oni te ugase i to je to. I to ste testirali? Da, radili smo za tim, da. To ste sad, mislim kad ste to spomenuo, koja je najluđa kaskada koju ste radili? Pa imali smo... Ne mislim najopasnije, nego nekako najluđe. Imali smo gorenje, recimo, gde je plamen za kaskadera bio bez preterivanja. Ima se nađe na YouTube-u RTS-ov je prilog, manastir Manasija, 2000 i neke godine, kaskader Nenad Ninić je trčao zapaljen. Pre toga godina smo imali upravo meteo uslov, izvetrilo je taj plamen, nije se čovjek zapalio. Naravno, publika ne zna šta će se desiti, nije ti ne kaže šta je najava. Mi smo znali, to nas je nerviralo, jednostavno razvukli su organizatori, da nije mogli šta se namaže i on je čekao, nego se nije zapalio. Izvetrilo je, sve nije se zapalio i te godine se zapalio, malo su više nalili, imao iza sebe bez preterivanja između 6-7 metara plamen, dok trči. Mislim, pokazat ću posle. To je, recimo, ogromno plamen. I onda je došao, ugasili su ga sve kulturno. A to je bio stice, u stvari, od vremenskih uslova. Pa je, znaš što je, padne pritisak, povišen pritisak na polju. Znaš, kako ti objasnim, sve to ima svoje. To kad bi htjelo ponovo da se odredi, ne bi moglo tako. Pa zavisi, možda bi mora se sačeka ili moraš da ga naprskaš tada, ali, kažem ti, voditelj je tada, umjesto kaži, evo sada... Šolja dolazi, evo sada šali, evo Ivana će sada kaže, i onda opet evo šali, i onda sto pružno pola sata i sve izvetrilo. I ti nemaš više šta da staviš na njega. Dobro, to su opet te nepredviđene, mislim, sve nepredvidivo upravo u tvojoj profesiji. Što je prilično i... Mislim, vuče sve i taj famozni budžet. Znaš, svi misle, super, film će oplati milion. Sad će film da plati milion, imamo mi sve. Pa nemaju oni baš para na bacanje. A može da ove profesije kojim se ti baviš da se zaradi? Pa ja samo striktno živim od toga. I kakva je razlika, recimo, u kaskadi, u ovim našim podnebljima i kaskaderima, da, koji preko žive i radi? Zarađuju, naravno, više. Viši su standardi tamo. Ali opet, evo, mi smo gledali tamo da bi postao kaskader, recimo, u jednom Londonu, da bi trebalo 30.000 funti da budeš taj stunt player, bazični. Znači, treba ti 30.000 funti da se iškoliš za to. U drugim zemljama je to malo manje. Recimo, Francuzi su napravili jedan trzaj sa tim, ali opet su se sporečkali između sebe, koordinator neće da ih angažuju, te ljude iz te škole, zašto su oni pravili hiper proizvodnju kaskadera. Znači, hteli su da obore cene, za što su probali da naprave, ali eto, na zapadu ih baš ne cene i ne angažuju. Kod nas je to opet, shodno tome, besplatna škola. Či ti dođeš i mi te treniramo besplatno 3 godine, pa posle usavršavanje, napređivanje, sad ako hoćeš baš nešto, ono što je jako dobro, imamo svu opremu koja postoji, kažem ti, imamo airbagove za visinu sa 30 metara, pa airbag za skok sa 20 metara, airbag za skok sa 10 metara, zašto? Svaki airbag ima svoj rok trajanja. Recimo, ti veliki, mali je do 700 skokova, srednji je do 500, veliki je do 300. Ti to isputaš jako brzo, za jedan trening sa 10 kaskadera, po 10 puta to je 100 skokova. I onda ti da ne bi trošio veliki, imaš mali, a veliki čuvaš za snimanje ili srednji. Tako da imamo sva tri, imamo trenutno sva ta odela za gorivo, može 15 ljudi istovremeno da nam gori bez preterivanja. Imamo te odskočne RRAM daske gde staneš na nju, pritisak te baci od 2 do 10 metara. Onda recimo imaš u autoindustriji od kacige pa te Hanse, sve to nekako novo i ta FIA je to uvela u autosportu, tako da i to pratimo, kažem, ta odela. Štitnici više nisu buđasti veliki, nego su tanki kao ova šolja.
3 mm i ti to naručiš, sečeš po svom, staviš čarapu u boj kože. Naš svet otišlo negde daleko i sve se to prati. Opet je to sve lakše našim ljudima sada. Sada je mnogo lako. On ode, e, idem da kupim ovo. Nemoj, skupo je, a ne radi. Bolje kupi ovo, sačekat ćemo 10 dana, pa ćemo uzeti. Znaš, tako da sve kroz ta neka iskustva i te neke recenzije koje mi između sebe delimo, znamo, ja sad kad kupujem neko novo delo, ja bacim na mrežu kaskadersku, e, šta misli o tome, neko probao? Ovo je kaže, super mi, ali nije dobro za to, a ovo ne valja. I onda saslušano vidiš zašto tebi treba, pa da ćeš uzeti ili nećeš. Aha, od kolega. Tako je. Širom sveta. A jel od svojih novca, od zarade, vi ulažete u opremu? Ja lično da. I cela moja struktura i firma se zasniva na meni, samo ja ulažem. I to je neko moje, od tih nagrada koje smo osvajali i svega toga, sve se to slivalo godinama, unapređenje u proizvodnju, da sada, ne znam, imaš, ako si član ovoga, dobiješ diskaunt, popus za ovo. Pa onda ovaj kolega nema diskaunt, on kaže, ja bi da kupim preko tebe, onda ja kažem, aha, i kupit ću ja zajedno sa njim, pa još će to negde, da ide više, onda se, znaš, nalaziš, a opet, kažem, ja lično sam mnogo snimam, mnogo radim, istovremeno radim čak po 2-3 projekta, pa stižem, pa zamene, pa ovde snimam ujutro ovde, noću snimam na drugom mestu, pa odem se ponovo vratim na ovo, pa onda na treće i to je trajalo dugi niz godina. Sad već naravno imamo asistente koji odu samostalno po mom uputstvu, urade, uz moju superviziju, naravno posle probe koju smo imali zajedno, tako da sav taj višak, da kažem, nije višak, to je moranje. Ti da bi snimao, moraš da imaš opremu. Ti sve moraš da imaš. Tad kada dođe Netflix i pita te, šta koristiš? Uzimam ih sve. Prosto. A tako je nije bilo pre 20 kusur godina? Pa pre je bilo na to ko je dobar s kojim producentom, s kojim režiserom. Sve se menje. Da li imaš nekog tu koji će te preporuči, pa neko lane slučaj, kaže, e, imam ja brata kaskadera, i ko šta, daj, kako? Tako da je to sve išlo nekako dok naši stari učitelji nisu, da je samo par režisera radi sa Zvonstvom, par je radilo sa Pigijem, par je radilo sa ovim i onda svako imao svoju grupu, pa je to raslo i dosta se promenilo. Na bolje, naravno. Dosta si proputovao sveta radeći i susreo si s raznim kulturama. Si nešto od toga usvojio, naučio? Pa kažem, ti odeš u Indiju, i pre toga kad su oni snimali ovde, ne bude ti baš jasno kako traže od tebe da na šamar ti se okreš 10 puta, onda vidiš njih 100.000 na seoskom trgu, 100.000 ljudi, mogu, to je ogromno, gde oni stoji ovako, gledaju na veliko platno, gde ovaj udari šamar, gde bananom zabode čoveka u vrat i zagledaju i oduševljavaju se. Prosto to je tako tržište, ti odgovaraš takvom tržištu. I onda kad sad dođe djeca i ga pitam, jeste sa juga i ja smo, znači radimo tu reakciju. Prosto moramo, postavljam pitanje, znam šta žele od mene. I mi smo spremni da odgovorimo na to. Ima neki deo zemlje koji nisi obišao ili možda neka kaskada koju si želao da uradiš, a nisi još? Pa znaš šta, ne mi se javlja da ponovim tu kaskadu sa mosta samo pod mojim uslovima i mojom pripremom. Ovo što je bilo za Besu? Da, to mi je negde, ne za Besu, za Pokojni Željko. A Pokojni Željko što je radio. To mi je neka onako iskreno želja, samo mislim da sad ne bi dobio dozvolu od države posle toga, jer treba Branko most da se koristi. Englezi su uradili nešto slično, išli su na skok bez mosta, zaletali su i izveli su ga uspešno, sa manje visine. Posle ga su primili neki visinu od nekih 15 metara, ovo ipak 20 i nešto. Tako da to mi je nešto bih voleo. Proputao sam većinu, naravno voleo bih da odem u Severnu Koreju, da vidim kako je tamo, volio bih da odem, ne znam, na Arktik, malo na ekstremne uslove gde to nisam bio. Samo u Severnoj Koreji ćeš morati da imaš frizuru. Nije problem. Možda si tamo samo dve frizure u optici. Nije problem, pa ne znam, ni to baš ni od drugara je tata tamo, trener odbojke. Pa, nažalost, čovjek kaže, vidi, preselio je porodicu tamo, ne znam što sad ti kažem dalje. Sad, sve zavisno. U Indiji imaš kaste i ti nemaš osjećaj ko je ko na setu. Onda viš kako režiser za Zulufe vuče ovog malog i baca ga u ćošak. I onda saznaš da je on pratilac kamere, ali je neka niža kasta i da ga ovaj mlati. Sve što mu se može. Što nemamo prilike da vidimo ovde, mislim, to je
svaka kultura ima svoja pa upravo, pravila mislim. I tradiciju. Si ti isti privatno i na setu ili ima razlike? Kažu ista budala. Ali relativno da, u životu isto gledam da sve što radim, radim precizno. To je vjerojatno i zbog školovanja i svega, da to uradim kako treba. I šala, zabava, zna se gdje je granica šale, zabave, kao i u svemu. Tako da, niti treba praviti klovna od crni, treba biti dosadnjaković neki. Kaži mi, koja su tvoja životna načela? Pa, primenjuješ? Primenjuje, malo je čudno. Kaže, pamet u glavu i sikir u ruke. To je ovako iz mojih predela u Bosni. Kaže, krči sebi životni put, uspravno, ponosno i gledati da nikog ne prevariš, da nikog ne oštetiš i ako tebi neko jednu lepu reč, ti njemu tri, ako tebi neko šamar, slomi ga. Prosto. E, i svega toga balans. S obzirom da si ti veliki patriota i vernik, šta misliš o ovoj trenutnoj situaciji koja se dešava na Kosovu? Jedna pesma citirat će samo da rata ne bude. Tako da pratim, dosta je, evo šta se desilo sada, u Ukrajini imaš Ukrajince, kaskadere, s kojima su se takmičili zajedno, i Ruse, i bukvalno su mobilisani jedni drugi i praktično pucaju jedni na drugi. A znam da se mnogo vole. Tako da je rat jedna velika nesreća i neka pobedi pravda. A otprilike znamo gde je pravda. Kako ti vidiš današnje mlađe generacije? Koliko su ti telefoni, internet dobri opet za uslove da nešto naučiš, toliko su i loši. Treba naći balans u svemu tome i više se okrenuti sportu. Jer misliš da su deca oštećena za sport? Da su više okrenuta ka toj tehnici? Pa jesu. I da sve nešto onako pomalo se jesu, bave, više teraju u modu, više, šta znam, ti više i ne vidjaš decu, ne znam, da idu na utakmicu rukometa, ako neko prati malo fudbal, košarku, sve to što je komercijalno, a niko da gleda odbojku, rukomet, ragbi. Znači, igrao sam jednom periodu malo i ragbi, to me je zanimalo. Tako da, rvanje, znaš, dođeš na tribine gdje dođe samo rvači, možda njihove porodice. A voliš da vidiš kad kažu, Hrvati imaju Mirka Krokapa koji je zvezda. Pa napravite zvezdu ovde. Znaš, ne da bude nama uzor neko iz bilo kog realiti. Treba je sportista, neko ko ima načela, ko... Ne kaže, svi sportisti super ljudi, da nisu bezgrešni, da nisu poročni, ali imaš šansu da te sport izvuče. Koji su ti planovi za budućnost? Pa, rekao si mi da trenutno snimaš... Internacionalna akademija, to je nešto što je jako, jako bitno. Dosta je došlo zahteva iz inostranstva, žele kod nas da dođu na specijalističko, znači da nauče gorenje od nas, skokne airbag. To je da kažeš semestar. Tako da sad se približavamo tome, pa čekamo da imamo, mislim, radimo, već imali smo par nekih probnih gde su svi odšli zadovoljni. Je to potrebno država da ima sluha? Pa mislim da nema potrebe, samo da nas se zaštiti, da nam se ne pojavljuju novi samoprozvane potencijalne samoubice koji kaže sebe da su kaskaderi i da neko ko radi kaskadu, na primjer, sa borbama, da ne može da radi kaskadu s vatrom ako je nije završio ili preveće auto. Ili radi vatru, a ubacuje nešto svoje. Tako da i u tom smjeru smo u komunikaciji sa strukovnim organizacijama, sa komuniciranom sa državom. Pa sad treba naći neki balans, prosto da zaštitimo, kao što ne može ti plastičnu hirurgiju uradi dunđer, ima i toga. Pa se dese neželjene situacije, pa neko nastrada. Pa dobiješ sepsu. Neko nastrada, da taj lekar ide u... E sad u našem poslu nekog će ga da ubiješ, kao što je mogo i taj. Tako da, samo tu kontrolu, a opet da publika ne shvati, ne želimo monopol. Jer ovde postoje dve kaskaderske ekipe, da ne kažem ko u Americi, demokrati i republikanci. Pa nadmećemo se, takmičimo se u zdravoj nekoj konkurenciji. Sad ako neko se izdvoji pa hoće napravi svoju treću, mora ima neke tehničke uslove, da ima svu tu opremu, da mogu da imaš ekipu. A ne sakupio si 10 heroja sa tribine ili ne znam, iz nekog boračkog kluba, ajmo mi ćemo, ja, tuča, mnogo smo
mnogo smo jaki i tako dalje. To ne prolazi. Negde možda malo se zaigraju, ali eto. Kad bi mogao da vratiš život unazad, pa da li bi sve isto? Ne bih ništa menjao, mislim. Mislim da su sve moji potezi i odluke koje sam obavio u životu su ispravne. Evo, upravo sada sam dao treći semestar na masteru ekonomije, iako ću se ovim baviti ceo život. Ali eto, imamo svi kaskaderi, imaju te neke, da kažem, paušalne firme, treba vodimo računa i o tim financijama, ne želimo da državi plaćamo uredno sve što su za sve građane zahtevi i proktevi, prosto da bismo znali da rukujemo i sa tim, unapređujemo se i dalje i nikad nećemo stati, nadam se. To je baš lepo i pohvalno. I jedna tvoja poruka za kraj, za gledalce Balkaninfo. Pa budite svoji. U šta god, čime god života da se bavite, budite svoji, gledajte da ne budete, takvi smo bar mi Srbi, da ne ulazimo u neke kliše, u neke, da kažem, u neke formate da se prilagođate. Možete sve da uradite na svoj način. Kao što mi izvodimo u kaskadi u privatnom životu. Hvala ti, Slaviš, ne znam li ima nešto što ti nisam pitala možda. Pa ne znam, zanimljivo je za bogojavljanje, recimo. Setila sam se, baš upravo to sam htjela da ti kažem, da si jedan od prvih koji je vratio plivanje za časni krst. Jeste, preko Svebora, pokojni Željko Božić je prvi nosilac zvaničnog krsta, tada ga izvadi u Zemunu na Keju, Cvjetko Stevanović, vrhovni starešina Svebora, i dalje vodim i plivamo i dalje u Zemunu, nismo... I za vreme COVID-a smo eto, imali sluha od države i hvale i gde smo obeleženi, ne masovno, ali da ne prekidamo. Krenemo 97. 98. već uz pomoć opštine Zemuna i države. Raširilo se po celoj zemlji, publika treba da zna da je sve krenulo iz Zemuna. I ponosni smo na to, ja sam lično izneo 3 puta krst i ono što je jako bitno, to nije takmičenje, krst nije jedan od trofeja koji treba da stoji, nego svi treba da taj dan damo svoju žrtvu na dan kada se Gospod Isus Hrist krstio i pod tim nadahnućem idemo u vodu. Iz godine u godinu. I nadam se nećemo stati. Hvala ti još jednom na ovom divnom razgovoru. Hvala na pozivu. I nadam se da se vidimo ponovo. Dragi gledaoci, imali ste priliku da čujete životnu priču čoveka kome je život opasnost ili opasnost zanimanje. Nastavite dalje da nas gledate svakog dana. Prijetno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.